I ćao drugari, danas krećemo sa novim serijalom, a to je sklapanje i servisiranje vaših računara koje nam vi pošaljete. Kao što vidite, danas ćemo da servisiramo ovaj računar ovde. Ok, fora je bila glupa, ali danas ćemo da sklapamo ovaj PC ovde što vidite trenutno ispred mene. Radi se o računaru koji u domaćim prodavnicama košta nekih 450 evra, odnosno u Srbiji 53.000 dinara, tako da krenimo po redu. Pre samog početka, želeo bih da vas podsjetim da vašim komentarom, lajkom i subom doprinosite rastu ovog kanala u YouTube algoritmu. To je vama par sekundi posla, a nama puno znači. Neću mnogo da tupim, tako da hajde da krenemo u pregled komponenti. Što se tiče procesora, imamo Ryzen 3 1200 AF. Zašto je bitno ovo AF? Verovatno ste svi čuli za Ryzen 5 1600 AF, koji je 12 nanometarska verzija Ryzena 5600, tačnije nije ni to, već je to pokušaj Ryzena 5 2600, koji nije uspeo da izvuče neke frekvencije koje su bile potrebne na svim jezgrima za Ryzen 5 2600, pa ga je AMD proglasio kao Ryzen 5 1600 AF, odnosno u našem slučaju Ryzen 3 1200 AF. Idemo dalje, sledeća komponenta je ASRock matična ploča, u pitanju je ASRock A320 HDV u 4. reviziji. Sad očekuje mali problem s ovom pločom, piše da je Ryzen 3000 ready, ovde je Ryzen prva generacija, ali u 12 nanometara, tako da postoje šanse da će sve raditi kako treba. Ne mogu još da kažem da će sve da radi kako treba, vidjet ćemo. Idemo dalje, sledeće je RAM memorija, uzeli smo 1x8 GB na 3200 MHz Kingston HyperX Fury. Zašto ne 2x4, jednostavno nigde nema da se kupi 2x4. Šta je još problem kod ove memorije, jeste tih 3200 MHz, to sa prvom generacijom Ryzena, pogotovo Ryzen 3, Ryzen 5 i sa ovakvom pločom nije pre bilo moguće. Sada ćemo da vidimo kako radi sa AF procesorom i sa ovom pločom, tako da tu očekujem mali problemčić, ali dobro, vidjet ćemo. Jedna stvar koju nisam rekao vezano za ploču jeste ta da smo mi htjeli da kupimo MSI matičnu ploču koja je imala 4 slota za RAM, ali jednostavno ni nje nije bilo. Korona je kriva za sve, nećemo da pričamo ništa više. Idemo dalje, sledeća komponenta je grafička karta, u pitanju je Sapphire Pulse RX 570 od 4 GB u ITX verziji, što znači da je ovo karta manjeg formata, tako da vidjet ćete već u nastavku kako će sve izgledati. Idemo dalje, što se tiče sistemskog diska, uzeli smo Patriot Burst od 240 GB. Zašto taj SSD? Pa jednostavno mi imamo dva ovakva u našem računaru ovde koga vi trenutno ne vidite, ali dobro. Tako da SSD je maksimalno pouzdan, uz njega smo uzeli jedan hard disk VD Blue, u pitanju je refabrikovani hard disk, što znači da nešto nije bilo baš u redu s njim i imate godinu dana garanciju uz njega, tako da verovatno neće ništa da mu fali, ali vidjet ćemo, bila mu je cena jeftinija nego običnom hard disku, tako da to je plus. I kao posljednje dve komponente jesu napajanje i kućište, to je onako nekako da kažemo standard za Balkan postalo, LC Power od 600 W. Sad čini mi se da je ovo revizija 2, pošto su kablovi duži nego na prvoj reviziji, jer sam u prvoj reviziji imao puno problema sa dužinom kablova, posebno sa kablom za napajanje procesora. A što se tiče kućišta, MS Cyclops 5 koga ste videli pa jedno 15 puta kod nas na kanalu, tako da i u njega imamo puno pouzdanja, pa mislim da bi mogli da krenemo po redu, ali pre toga da kažem još nešto. Ok, sad neke stvari kada bih sklapao sebi neki ovakav PC, šta bih iskreno promenio, uzu bi neku B350 ili B450 ploču, jednostavno nemam toliko poverenja u A320 i njihove naponske sekcije. Što se tiče grafičke karte, iskreno sada nikada ne bih kupio novu grafičku kartu iz RX serije, odnosno iz ove primarne RX serije kao što je ova RX 570, nego bih kupio polovnu, zato što su nove karte previše skupe. Takođe 2x4 GB RAM, ali jednostavno nema ga trenutno nigde. I još nešto što bih zamenio jeste da bih uzeo neko bolje napajanje, kao što je ono Corsair koga su pominjali 100 puta ili Corsair VS 550. Jednostavno nemam poverenja u ove LC Power napajanja, čuo sam da je mnogo ljudi imalo problema s njima. Tako da uglavnom to je bilo to, a mi pređemo na timelapse sklapanje ovog builda. I opet pre nego što pređemo na video moram da dodam još nešto, jeste to da smo mi već testirali sličnu konfiguraciju samo sa AE procesorom, a ovde je AF procesor, tako da ubacit ćemo iz tog videa performanse ovakvog PC-a, pa vi vidite kolike brojke možete da očekujete. Naravno, očekujte uvijek neki frame više, ali mi smo u tom računaru imali 2x4 GB RAM-a, tako da imate i to u obziru da je bio dual channel. Imamo poruku sponzora. Website Yutuki je ovog meseca odlučio da podrži naš rad s sjajnom promocijom za nabavku legalnog softvera.
U njihovom širokom asortimanu se nalazi i Windows 10 Retail ključ koga možete kupiti za 10 € uz STR24 kupon. Ovde nije reč o OEM verziji, već o punokrvnom Windowsu, čija licenca ostaje i nakon promene hardvera. Kako je ovo poslednja verzija Windowsa, 10 € za ključ koji doživotno možete koristiti je jako smešna cifra, pa eto odličnog načina da počastite sebe ili nekog bližnjeg. Ok drugari, kao što vidite kompletan PC je sklopljen, videli ste u pokrivalicama instalaciju Windowsa i skoro ceo proces sklapanja. Nešto nismo ubacili da smo smatrali da nam to neće biti interesantno. Trenutno se ovde vrte blender i furmark i temperature u kućištu su negde oko 80 stepeni na procesoru i na grafičkoj karti. Sad će reći zašto toliko visoko, pa jednostavno kućište nema ni jedan sporedni ventilator unutra. I naravno možemo da rešimo dodavanjem jednog ventilatora pozadi i jednog napred ili dva napred, ili jednostavno samo da otvorimo ovu stranu ovde, to nećemo sada da radimo, ali to je jedno od rešenja. Sad neki moj savjet vezano za ovaj PC jeste to da ne kupujete sve komponente kod nas iz razloga da je pola komponenti stiglo u bulk izdanju, da tako kažem. Jednostavno stigla nam je kutija za procesor bez nalepnice, procesor je bio već otvoren,
kućište je već bilo otvarano i mnogo takvih stvari. Na primjer, kod Mađara uopšte ne biste imali takav problem ni u kakvom slučaju. Znači, bukvalno sve stigne zapakovano, kutija stigne neoštećena, a ovde kako vam zapadne, pa vi vidite. Još nešto što sam već rekao jeste da bih pre kupio polovnu grafičku kartu, zato što jednostavno ove nove karte su precenjene, tako da uvek bi išao na polovnu grafičku kartu i generalno to je neki moj savjet. Vlasnik računara će u budućnosti dodati još 8 GB RAM-a, tako da i to će isto biti full. Kada smo već kod memorije, uspeli smo da podignemo 3200 MHz po XMP profilu, verovatno zahvaljujući najnovijem BIOS-u i zahvaljujući AF procesoru. Kao što sam već rekao, to je faktički Ryzen druga generacija sa boljim memorijskim čipom, sa Zen Plus arhitekturom i 12 nanometara, tako da verovatno može da podigne i više, ali jednostavno nismo htjeli da skidamo odavde 3600 MHz da probamo. Ovo je build kakav jeste, radi 3200 MHz bez problema. I evo sada na kraju ću da vam pustim gaming testovi iz videa koga smo mi snimili bez AF procesora i sa 2x4 GB RAM-a, tako da procenite sami kakva će performanse biti ovog računara. Ok drugari, to je bilo to što se tiče ovog sklapanja vašeg računara. Ukoliko vi želite da vam sklopimo računar, pišite nam na Instagramu. Također ukoliko imate probleme neke što se tiče servisiranja, također nam pišite na Instagramu. I eto, to je bilo to od mene za danas. Ja sam Čepa, ukoliko nas volite i volite naš sadržaj i video vam se svideo, ostavite like. Ukoliko vam se nije svideo, dislike je uvek tu. Također pretplatite se na naš kanal kako bi YouTube algoritam ovaj kanal digao na što veći nivo, kako bi što pre stigli do 30.000 subscribera. Tako da eto, to je bilo to od mene za danas, bio sam malo dosadan, ali mi se vidimo i čujemo nekom narednom prilikom. Ćao!